Zovemo gospodina koji je pjevao na Super Talentu. Marin Sladić iz Zadra mu je ovo smjestio. Dobar dan. Dobar dan. Jesam li dobio mladog gospodina... Halo? Da, recite. Ante Perinović ste vi? Da, da. Lijep pozdrav, poštovanje. Eto, ovako organiziramo. Ovdje dobili smo od kolega sa Nove TV za hrvatskog idola. Dobro. Skupljamo kandidate za novu sezonu. A kako je idola, ne razumijem. Mislim, Hrvatska traži zvijezdu, to. Ha, već sam ja bio na ono kad je bilo na Super Talent, ono bilo je davno. E, pa oni su nam i dali vaš broj. Da, to nije bilo onda prošlo, nije bilo dobro i onda sam ja mislio nešto kad doći, ali znate ono, što je meni je bio rekao baš gospodin Dubravko Medlić, ja nisam onda dobro spremio kad nije za to tebe. Možda bi bilo da ja opet pokušam, ali je velika bila nervoza onda, razumijete, prema. Ajde, možda... Da. Ja ne znam kako bi to opet išlo, možda da se ja nešto dođem, ali meni ja nema ono srama i ja bi opet možda izašao, možda bi baš bio sad potpuno drugačiji. Da. Ali bar probati, ja nema što. Recite, šta vi volite pjevati? A čujte, ovako da vam kažem, ja ne volim ništa od tog, recimo samo našu glazbu. Da. Recimo od naših pjevača, Mladena Drdovića ili, ja znam, Duška Lokina što sam piva. A ove druge, recimo pjevače, ne volim ništa. Ajde, recimo, evo, da vas mi malo snimimo, da poslušamo. Od Grdovića, neku nježnu, neku... Znate ovu zadnju od Grdovića? Znate koju možda znam, recimo, to se ja bija treba pivati. Recite. Pa potpuno krivu, tešku pismu. Ja sam te možda treba bija pivati Mornar bez sreće. A ne od ovoga što ima 30 godina pisma i što misle da je laka, a sasvim suprotno, to je teška bila pisma. Treba se neku razigraniju, veseliju. Ajde vi meni dajte sad da vas mi snimimo Mornar bez sreće. Tamo se ja bi mene zovite, ja sam tamo malo lega. Pa sasvim ima veze ako ste lega, mislim. Pa to 3 minute, šta ima veze? Ajde vi lijepo, sad ćemo mi tu stisnuti pa ćete vi krenuti. Ajde, Ajde, ne mogu sad ovdje pijati. Me morate možda zovniti za uru 2 minute. A zašto ne možete pjevati? A zato što ovdje mi je malo neugodno, kući sam i tako sad. Tamo sam bio malo u gradu, vidio sam se ranije. A kako, pa šta, pa ko će vas čuti? Pa lako. Nadam jesno. Samo mi baš malo ode, baš mi nije to pivanje sada. Zašto? A šta ja znam, možda da me zovnete. Ali pazite, to je prilika, ako sad to bude dobro, to je to, vi ulazite sigurno u finale. Što u finale? Pa, Super Talent. Kako mislite u finale, ne razumijem. Pa sad za sljedeću sezonu. Pa to je sve, to znate da svi oni koji idu na audiciju, da. Ako su dobri, odmah idu u finale, to im se odmah kaže. Samo se onda za medije to kao ide iz kruga u krug. Ajde vi Mornar bez sreće otpivajte. A malo je ovdje. Šta ja znam, možda bi mogao. Ajde. A odakle vi mene zovete, ne razumijem. Zovemo vas iz audicijskog žirija, pred eliminacijskog. Znači, mi... Kada sad vi ako prođete, mi ćemo kontaktirati znači Merlića i ekipu i onda oni to poslušaju, oni kažu da, dobro je, sad može i onda vi dođete i bez obzira što možda nećete biti dobri uživo, oni vas puste iz kruga u krug i to je to i zagarantirano je to. Ajmo da čujemo Mornar bez sreće, evo mi smo uključili pa može. Dobro, može. Uvijek kad te se sitim, proplače zora. U grlu zastane rič, najljepša moja. Svaki put kada mi život pokida i zadnje mriže, tvoja ljubav me čuva, iz neboje diže. Uvijek kada mi more ispara dušu, bez vitra ostanu jedra što tebi me vuku. Katilo je ladno kastina, u srcu uvijek te ima, Dalmacijo, tebi nosi me plima. Možete ovaj dio refren malo energičniji ako može? E pa to sada dolazi. Ajde. Bez tebe ja sam mornar bez sreće, tribam... Joj, meni. Ante, koncentrirajte se. Idemo, 3, 4... Ne mogu ja ovdje sad kad ljudi slušaju, zato. Malo mi je ovdje glupo. A ko sluša?
A vamo sam na dvori, pa me je malo glupo. Ma šta vas briga, kad budete zvijezda, šta vas briga, babe? Ne, da bar do toga dođe, neće to tako biti. Ajmo refren, 3-4 sat. Bez tebe ja sam mornar, bez sriće, triban u kraj. Bez mojih škola su... Ante, ajmo još jedno malo energičnije od početka. 3-4... Ja, ne mogu ja dalje, ne mogu. 3-4 sad. Bez tebe ja sam mornar, bez sriće, triban u kraj. Ante, još jedno malo energičnije. 3-4 sad. Ne mogu jače. 3-4 sad. Bez tebe ja sam mornar, bez sriće, triban u kraj. Bez mojih škoja, sunca i mora, ne znam za raj. Život bi da opet te ljubim, fali mi pisme i dobri ljudi. Dalmacijo, Dalmacijo. To je to. Ante, odlično. A čujte, ja sam se bar potrudio, ne mogu jače, možda bi trebalo još dignuti ton, ali ja nisam nigdje nikad vježba, razumijete, tako da. Odlično, Ante. Ja sam bar potrudio sad. Gledajte, ja ću sad, da li znate o Thompsona Lijepa li si? Ne znam to. Na ono, Slavonio, ravna ti si. Je, to sam bio poslušao, ali to zaista ne znam tekst. A koji tekst znate vi još? Možda bi još zna, recimo, Dalmacija zastavu razvila i tako. A znate bižuteriju? Ne, samo da vam kažem, odmah da zakočimo. To sve što to, ova mladost u mojim godinama, rećemo, slušate neke što je sad popularno, to ja ne volim. A da li znate... Ta glazba ne sviđa, zato što ona meni, kad ja nešto slušam, ako meni se ja ne počne ježiti na glazbu, onda to nije to. Ajde ovako, ja ću početi, a vi morate onda, kad ja stanem na stavu, da vidimo da li znate pratiti ritam. Može? Sa dragom, kod četiri kantuna, sad vi. U stihu varoš, proći bi zna. Na rivu. Na rivu. Just donat stane. Sad stanite vi. Gdje tiho sniva Zadar grad. Sad. Mi moj grade. Uvijek te se sitim. I pismu ovu poklanjam ti ja. Neka je mladost zapiva s tobom. Kada već ne mogu ja. Sad sam ja. Kale larga, kale larga. Sad vi. Kale larga, moja radosti. Sad ja. Tu sam proveo najljepše dane. Sad vi. Moje mladosti. Odlično, to je bilo dobro. A recite, da li znate možda šta ja znam? Znate ovu pjesmu? Poslušajte. Može. Ribar sam stari. A to je od, kako se zove, to je od pjevača, od, kako se zove, Tomislav Bralića. Znate to? To slabo. Vidite, da ste sad to znali bi prošli. Razumijem, ne. Ano, znam neke riječi, ali ne, to se malo sluša. Dobro, Ante. Vidit ćemo. Dobro je bilo. A čujte, eto, ja sam se bar potrudio, što ja znam. Meni je ovako nekako malo bilo to glupo. Ja sam mislio da inače to se prijaviš opet kaj za talent i nešto, pa onda... A zašto bi bilo, mislim, glupo? Pa jeste, pjevali ste... Nije mi do sada niko tako ono nazva i to razmišljati. Znam. Sa dragom, kod četiri kantuna... U stihu varoš, proći bi zna... Na rivu, juz donat stari... Dok tiho, sniva Zadar grad. Lipi moj grade, uvijek te se sitim i pismu ovu poklanjam ti ja. Neka je mladost zapiva s tobom, kada već ne mogu ja. I sada idemo za kraj, malo energičnije, Kale larga, i onda ćemo prekinuti snimanje, ja ću vas pozdraviti. 3-4 sat, idemo! Kale larga, kale larga, kale larga, moja radosti. Tu sam proveo najljepše dane moje mladosti. Čujemo se, lijep pozdrav! Eto, hvala vam lipa, bog. Bog.